se bilo? Može, no, može, naravno. Dobar dan svim gledaocima, dobar dan drugari. Što se mene tiče, ja ću nominovati gospodina Luku Majčicu, zato što čovek kad ustane, pogubi se, nema pojma gde je, ne zna da li je došao, ne zna da li je pošao. Čak i kad upadne u neku priču, on ne zna da se snađe, jako je prljav, u smislu igra prljavo, baca koske drugim ljudima da se svađaju i bez osnova jednostavno, kao što je bio slučaj sa Terzom i sa Milicom. Meni se to jako nije dopalo, pogubio se, ima kao neku priču sa Stefani, smatram da devojku guši, da je maltretira u tom smislu nekom psihičkom i to je to. Znači, moj izbor je Luka Majčica koji po meni ovde ne znam šta radi, ne znam šta. Ima ih dosta još, ali on mi je trenutno na tapeti. Ko će sledeći? Vratam, moram da zatvorim, izvinite. Dobar dan, isto, hvala svima za noća na podršci. Sa svih strana, meni dva lika koja odavno nisam vidio u realiti, da bi tako idu na živce, to su ovaj jazavac Boki i ovaj Bogdan i isto također ovaj jazavac, ovaj Majčica. Dva irentatna lika, neverovatno, nezanimljiva, totalno, neinspirativna, dosadna, mučna. Vidi, odavno takva dva kretena nisu bila u realiti, iskreno. Znači, mnogo me nerviraju, brate. Znači, majke me mnogo nerviraju. Znači, evo ja, brate, evo ja ću da, ne znam kako, evo uzet ću, ovo je Majčica, ovo je ovaj kreten, ovaj Bogdan. I sad ću birati, brate, ne znam kako da ih odaberem, iskreno, ne znam. Evo, reci ti jednog. Koju ruku? Evo ovaj kreten Bogdan. Ovaj Bogdan kreten. Da, njega, znači, njega ću odabrati odmah. Mada, izvini, brate. Ajde od ovoga ću kretena, ovog Majčicu. Zato što bi jutro se odmah došao. Možeš mi dati nešto, Imane? Ugrali smo cigara. Popuši kurac. Majčicu biram odmah, direktno. Ovako, dobar dan svima i ja bih iskoristio još jednom priliku da se zahvalim svim novinarskom žiriju, stručnom žiriju, moje podršci i to bi bilo to što se mene tiče. Hvala puno svima od srca. E sad, što se tiče nominacije, pa iskreno, meni kao meni, neko ko mi ne drži pažnju nešto posebno i nije me nešto posebno oduševio s obzirom na moja očekivanja prema toj osobi, ne znam da li je to moj problem ili njen, ali meni Vesna nešto nema previše smisla, iskreno. Vrlo je moguće da ona negdje sa strane nešto zanimljivo radi i izvlači nešto interesantno iz ljudi, ali ja nisam čuo niti izlaganje njeno, neko da mi je držalo i pažnju i da mi je bilo nešto posebno, iskreno da kažem, interesantno. Nekako previše priče o ničemu, previše opširna, previše nekako, previše traje, previše tiha, nezanimljiva. Ili je nezainteresovana ili stvarno ne zna da radi nešto što se očekivalo od nje. Što se mene lično tiče, ali da mi nešto smeta posebno ne, nego je to čisto neko moje mišljenje lično. I još jednom hvala puno i pozdrav sve. Dobar dan svima, skupe, poštovani, da se zahvalimo podrškama Janjuša, Milene i Mensura, što smo opet ovdje još 7 dana, da uživamo u ovim blagodeti produkcije, ove maksimalne. Što se mene tiče, ja bih bar 15 nominovao da izađu napolje, da oslobode krevete one u kući, da ne zauzimaju mjesto bez veze, možda bi neko kvalitetniji došao. Ali za mene najnezanimljiviji lik ovdje trenutno u kući, Bogdan, onaj, kako se preziva, ne znam. Da, i on, da. Sad bi ga vratio, ne mogu i on. I on, jesu. Ali polako, ali ja mislim da će i on polako da prizna da je kreten kao što je priznao tvoj muž juče i rekao da sam ja u pravu, da ste vi dva idiota. Mi jesmo dva idiota u pozitivnom smislu, mi uvijek napravimo haos. S nama nikad nije dostupno. Totalno mi je čovjek nezanimljiv, kad ustane nema šta da kaže. Ide nešto s brda, s dola, vraća se nešto u prvu nedelju pre karantina, šta se desilo kad je bio na bazenu i tamo je slično. Tako da za mene Bogdan onako
pored ostalih, ima tu i ona Jovana Tatu, majke i ona, ali Bogdan je po meni broj jedan. Dobro, ja sam nominovao nekog od kog sam očekivao, malo više. Čak ona Jovana koja je u pokretu samo utorkom, razumeš, kad ide u prodavnicu, ona mi je sad zanimljivija što sedi onda kao spomenik na onoj garnituri i krevetu nego svi. Kažem ti, ona mi je zanimljivija od njega trenutno. Tako da, moje nominacija za Bogdana. Ali Janjuš, Jazavac. Ozbiljan, druže, ozbiljan. Dragi moji odabrani, dobar dan publiko. Još jedno sve čestitke najboljima. Hvala. Zahvaljujem. Zaslužili ste, nema šta. Ovako, ja bih čak nominovao i nekog odavde, verovali vi ili ne, ali pošto no, to nije tema trenutno. Da. Od sinoć, ali nije to tema. Nominovat ću takođe Bogdana. Hvala ti Rešićka za 10 poena, hvala i Dalili. Za 0 bodova, to ćemo raspraviti kad izađemo napolje, ako smo dobili drugari. No, Bogdana ću nominovati zato što je Bogdan... Stvarno jedan kreten od dečka, iskreno. Znači, pa realno. Jes, stvarno. Ali ćete znači, mu ovim produžiti boravak. Koji zaista neću da se vodim linijom tom ko ovde nešto ne doprinosi, on doprinosi ali svojim kretenizmom i ostalim stvarima. A ljudi koji tu statiraju, odnosno sede tu, ne mrljavi i ostalo, neću da se vodim nekom linijom manjeg otpora, da li su meni zanimljivi ili nisu. Prosto on je tip koji je jako iritantan, koji je onako kao pojava, loš lik, ne znam, nekako mi deluje, počeo da i krade tu i pokušava nešto da spletkari, ne bi li došao neki prvi plan, to sam čuo po kući šta pokušava sve da uradi, tako da generalno ovaj tip koji je onako jedan loš lik i njega ću da nominu. Da. Ja on, on je perfidan, on je onako baš zao. Zao je, baš je zao. Dobar dan gledalcima, dobar dan Elito. Hvala produkciji za produženih 7 dana u ovoj kući ovde. Hvala nama. Hvala svima. Čestitke Janjušu i Mensuru na dominaciji. Mileni takođe. I Samiru, brate, mora da ga pomenem, stvarno dečko se izdvojio, dečko je razvalio. Stvarno je bio, ha? Razvojice ste bili dobro. Hvala, brate, hvala. Ja ću isto da nominujem Bogdana. Bogdan je neko ko... Dosta ste ga izvređali, ne trebam ja više. Ne trebam ja da... Ispoštovali ste ga svi. Ispoštovali ste ga svi. Ispoštovali ste ga i za Mirko. Da, i za mene. Ništa nije izvređao, samo je to... Činjenično stanje. Ali je baš zao, jel da? Da. Jeste. Prava definicija riječi zao Bogdan. Njiga, brazaru, njiga. Spletkari po kući krade. Nadobudan je ovako kad treba da iznese neke... A nažalost neće izaći. ...komentare, činjenice, čovjek se zavrti. Katastrofa ode. Pre svega, on je prevarant i lažo. Da. 650 grama zlata sa 14 godina na vratu. Mislim da je to ozbiljan benč na vratu sa 14 godina. Dobro, vrat ima šiju. Ima šiju, dobru. Znači, ja nominujem Bogdana Jagodinca. Hvala ljudi, hvala. Dobar dan svima, hvala produkciji na produženih 7 dana. Hvala momci. Hvala Milana. Što ostajemo ovdje još 7 dana. Hvala na glasovima svih i sa društvenih mreža kao i stručnih žirija, novinarima takođe. Da skratim priču, ja sam trenutno dok ste vi nabrajali pobrojala 12 ljudi kojima bi sad otvorila kapiju i šutnula ih u dupe. Da se ne muče da prolaze nego da izlete. Definitivno od svih odvratni su mi obojice i Bogdan i Majčica, tračare, plaktare, alapače, spletkaroši, mufljuzi, lopuždare, znači nemam više šta da kažem, oga. Ali jedna je samo bitna razlika između njih dvojice, tu se lomim, pošto Bogdan onako se proserava pa misli da je malo bitniji. A ovaj lemur, Alalmu kurac komu dao ime lemur, stvarno je lemur. Nemanja. Da, Nemanja, to je carski, baš je lemurčina. Ne znam, eci, peci, pec, ajmo. Janjuši, jebi ga kontra, čekaj da promešam. Sad ona grožđe. Ovo je lemur. Čekaj, jeboga, ti nisam te ništa pitala. Ajde da vidimo koga ćeš da izabereš. Kako se liče na kuhijenu bolesnu? Bogdan, da, stvarno je ogavan, stvarno je dosadan. Promeniti to kad javite ukoliko Bogdan ostane.
Kako da ne, promenit će se tokovi doručka, ručke večere. Fanski komentarice će vas svoj. Gospodin Boga, dođi mi da bude najpogađa. Ja ne volim da diram ljude u realitiju. Janju se tebe i Milanu pozdrav komentariše. Jebe bi diro svaki dan. Zapamtite to sad. A što ne? I Belice tebe, i Lakića. Da počnemo rano. Da vas iritira da vas se služuje. Na prvi riječ da dobija. Prvo je krenuo na mene, znaš? Ovo je krenuo na mene, prvo komentari su nešto na mene i posle je stao pa mi se izvinjavao kao nije to tako. Ja, da ga vidite kad je htio nekog da upali kao navodno. Jutro si isto prvi došao da traži čokoladice, cigare, prvi je došao. Pojavili smo i predsjednika koji je strašno. Jadna Ivana Šopić što je posljedio. E, došli, ajde, samo... Misli kako Ivani Šopić, vama je lako. Dobar dan svima, Akice, volim te. Sad si me podsjetila za predsjednika, znači juče ako ga nisam ubila, neću nikad. Ne, nisi u toku i nama je isto uradio, vidjela sam šta ti je uradio, da te je gurao. Da, pa došao je bukvalno legao na mene, rekao sam mu molim te. Da. Kao po ispoštovanje prema tvoje ženi trebaš da usneš, rekao ja sedim ovdje pored svog kuma. Tako je. Ne, predsjednik. Sedim sve vrijeme tu pored kuma. Ja sad ustam zašto ti došao kao da ispoštovanje. Tako je. Ali mogu samo da se nastavim, jezvini što sam te prekinula apropo toga. Vidjela sam šta ti uradio, 5 minuta pre toga je došao i uzeo je Dariju i ovako je krenuo i ovako ga je stego. I Dario je uzeo, samo ga ovako pogledao i krenuo je tu kao nešto da ga vređa, da ga provocira. I Dario je samo iskulirao da je neko drugi bio na njegovom mestu, reagovao bi fizički. Ja molim još jednom, znam da nas svi slušaju i ko treba, da reaguju na predsjednika, jer nije prvi put i nije prvi put da nekoga dira fizički, dodiruje i stegne. On tako ljudi stegne da vi niste svesni. Dobro, ja ću isto Bogdana, zato što od prvog dana ne mogu da ga gledam. Taj neki njegov stav da mislim ono kao da je popio svu pamet cveta. Pogotovo, ne znam šta je Ani Spasović bilo, ali dobro, popričat ću s njom kad bude došla. Eto, ja imam možda i najveći razlog da ga nominujem, pošto je moj i Jovan je htio da krade proteine, vitamine i tako to. Znači, ne mogu ga gledam posle toga kad sam čula. Nije mogao od lanca da se sagne. Nije mogao od visine da dohvati. Zamislite kako je kreten kao ložio sam. Ali eto, Bogdana ću nominovati. Sve ste rekli. Prošle nedelje si izvukao da smo bili drugari ovdje pa smo krenuli na majku četvoro dece jer su ono... Majka četvoro dece, koje nadimak, ja ne vrlo. Pozdrav svim gledacima, drugari, hvala na produžinu. Sedmoro osmoro dece. Odabranima. Hvala produkciji, hvala žiriju, hvala svima na divnim komentarima. Hvala se podršci. Hvala... Zaslužno. Da, naravno. Zahvala se svima. Navela bih Bogdana Kibu zato što prosto dečko je neinteresantan, neinspirativan, ide levo desno, šeta, gleda u pod svaki put, spava preko puta mene, kad ustanem ne mogu da ga gledam, prosto izgubljen u vremenu i prostoru. Situacija kada je pokušao da ispadne mangup ili ne znam nija šta, kada je pokušao da ukrade cigarete, pa kao, mislim, ako hoćeš da ukradeš nešto, ukradeš, praviš se luda, ne kao, i ne priznaš, a ne kao, pa ja sam htio da vidim reakciju, ono, meni je to totalno glupo, smiješno, debilno. Pazi ovo, ja sam odmah rekao da si ukrao i da si rekao ja sam ukrao, neću da vam vratim, ja mu ne bi kutio jednu tražio. A ne on je ukrao kao da vidim vašu reakciju. I onda kad je vidio da je provaljen, da je izvaljen, malo se uplaši, onda kao, ja sam gledao reakciju, meni je to muškarac nula. Ne, nemam šta. Mislim, nebitno kakav je muškarac kao muškarac, ali generalno smarač težak. Eto, smatram da treba da ide kući. Definitivno. To to? To je to. Izvolite, Nenade. Dobar dan, dragi elitari. Dobar dan svim gledalcima. Se zahvalimo produkciji još jedno za 7 dana dodatnih. I da se zahvalimo, naravno, Janjušu, Mensuru i kumi, hvala vam što možemo da se šlepujemo uz vas, da ostanemo još jednu nedeljicu ovdje. Mnogo nam znači. Pa ne znam, gledam, svi navodite i Kibu, navodite Luku, Vesnu, otprilike jeste to neka ekipa koja je meni u glavi, oko kojih se ja nešto lomim. Vidim da Kibu ima onako više glasova, ali ja kažem, stvarno nešto, iskreno nešto se nije ni pokazao u realitiju od kad sam ja došao, prema meni je okej, sve to stoje, ali iskreno ovako tumara, ništa ne radi. Neću vaditi i njega. Ja ću Vesnu, da. Da, ovaj, kako se zove, ne, Kibu, ovaj, ne idemo ono kao svi su za Bokija, pa kao
i ja ću, ali... Treba ispoštovati do kraja. Ali realno, kad pogledamo koliko doprinosi, ajde da kažemo, eliti, to troje nekako najmanje doprinosi elitu, mada Luka, ajde, nešto ispletkari, ovo ono nešto radi, pa kao, eto, ima ga... To je najgore. Dobro, kažem, ali opet ga nešto, nešto ga ima. Na, naravno, postoje oni ljudi kojima je to gotivno, koji su isto spletkaroši, koji s polja gledaju i glasaju za takve. Ali eto, Kibo se nije pokazao, Vesna nije, ajde, ja ću za Kiba, to je to, ljubi vas brat, Tiki šalji, nešto, to je to, i... Znaš kako ono, želim da Plojdu i njegovoj ženi bude lepo i da budu srećni u životu i da živjeli mladenci, to je to. Ajde. Mladenci, koga bi izbacio iz kućije, ali to danas nije te već posao. Može to, može. Ajde, ajde, može, šta? On je direktan, otvoren. Neću da otvoram to pogled. Ajde, ajde, slobodno. Ajde, mene, slobodno. Nije vreme, nije vreme. Ajde, molim, ostavit ćemo, molim, vreme, mjesto i oružje. Sve ovo live, ide live. Alo, bre. Live, live. Ne, ne, ne. Vreme ni mjesto nije za tako nešto. Polako imamo. Jeste, sve će se pokazati kao tragovi u snemu. Nikad. Ko ovdje kaže? Vreme je uvijek. Lakiću, sad vam zvučiš kao pravi reality igrač, kao čekam, ima vremena. Šta ima vremena? Pa to je od tebe video, kumo. Ali ja moram uvijek transparentno sve da iznosim. Kaligula, daleko. Dosta sam iznosim, mogu ja malo da čekam. To je kumo od tebe video. Znaš ko zna? Narod zna sve. Narod zna sve. Stefan Mihić. Šta mislite, ko je najsvjetniji bio? Ja mislim da narod... E, da, da, da. Ko je bilo najteže, sinoć? Ja nisam bio tu. Miljana Kulić.